Hvala. Hvala. Inače, još jedno pitanje bih hteo. Izvolite. Samo jedno pitanje. Da li biste mogli onu devojčicu tamo da pozovete ispod Plavog mosta što ima 16 godina? Imao bi nekoliko pitanja za nju što ste i dali 8.000 dinara. Imaš još pitanja? Ili imaš još pitanja? Pošto je to ostalo demistifikovano, onako pa da razrešimo to, pošto je zaista nikakav tu demanti nije bio, postoje ozbiljne indicije da je počinjeno i tu krivično delo. Pa ako možete tu devojčicu da dovedete i to... Nema nikakvih dela. To nije sportsko pitanje, to je političko pitanje, ali vrlo ozbiljno. Kako da ne? Vrlo ozbiljno pitanje i nema šta se ljutite tu. Naprotiv, kako da ne? Razumem ja vaše muke. Sa velikim uvažavanjem. Razumem vaše muke i pozdravljam. Moje muke, ja nemam nikakve muke, za razliku od vas. Znači, ja sam neko ko vas pušta da govorite šta god hoćete, pa između ostalog i laži, i budalaštine, i bljutavosti, gadosti, istine i tako je. Imate i delimično istina, imate i ogromnih laži u vašem izlaganju, ali kažem, to je sve demokratsko pravo. Što se tiče te poslednje teme, plašim se da niste validan i važan igrač i da nemate tu težinu da ja o toj temi sada večeras govorim gledaocima, a da se obraćam zapravo vama. Ta priča je veoma zanimljiva, a pošto sam ja neko koji ozbiljno pomaže ljudima, ovaj put neću o tome da govorim. Ta nikakva devojčica nije ispod Plavog mosta. Tu ima nekoliko učesnika u toj igri, ali su oni suviše sitni i mali za Anđusa da ga nadigraju. I naravno da se ja nikada u igri ne sučeljavam sa malim igračima, nego sa velikim.